mene je moja dobra drugarica, mlada kant-autorka, zvezda usponu, čak i plesačica. Anđela Despotović! Kako si? Ćao, Dana, dobro sam. Kako ti ti? Dobro sam. Ajde malo da ispričaš publici ono što oni ne znaju o tebi, a to je tvoj ceo muzički početak i tvoja muzička priča. Moj muzički početak, ali to je stvarno baš teško, znaš, ono kad neko kaže muzički početak, nemam pojma, vjerojatno je počelo od početka, ono kako pamtim sebe, krenulo je zapravo od plesa, mislim da je ples prva konekcija sa muzikom bio. Dobre. I klavir u dnevnoj sobi koju je mama svirala, muzička škola, niža, violončelo, srednju sam zapravo upisala muzičku produkciju i tad sam prvi put saznala za pojam muzičke produkcije. Jer kao od uvek sam htjela se bavim pevanjem, ali nisam znala kako ću to da uradim, niti šta se zapravo radi, nisam znala ni za muzičku produkciju, ni za ugovore, ni za label, ništa. Samo sam bila u zonu, meni će neko to otkrije. To je bila neka priča ono kad si mali. To je klasični san, tipa Justin Bieber, Scooter Brown, otkrivenje na YouTube-u i kao to je to. I stvarno nisam znala šta ću sa sobom, znaš, i onda kao, sećam se, razmatrala sam mamu, ja kao šta ću da upišem i ona meni spomene taj smer u mojoj muzičkoj. I ja se oduševim, potpuno se oduševila cijelim opisom smera. I tako je krenulo zapravo to neko, ajde da kažem, profesionalno putovanje kroz muzičku produkciju i muziku. Isti smer na faksu, dosta angažovanja oko nekih internacionalnih sekcija, organizacija, od Engineering Society. Tako da imala sam priliku da, da kažem, sarađujem sa dosta stranih i izvođača i producenata i od inženjera. Veoma široka priča, potrudim se da te skratim, ali eto, od uvek se je dešavao ta neka paralela plesa, pevanja i muzičke produkcije. Tako je teklo. Strava. Šta je ono što tebe onda u cijeloj ovoj muzičkoj industriji zapravo najviše radi? Najviše šta me radi? Show. Definitivno. Show. Da, ta neka simbioza plesa i pevanja, dok si ti, da li si ispred kamere ili si pred publikom, to je definitivno zbog čega se ovim bavim. Nije mi, nisam ono kao odvojena samo na audio stranu, nekako mene ako staviš na malu binu, baš se osjećam zarobljeno. Volim osjećaj velike bine, osjećaj da imam koreografiju, da imam neki koncept koji treba da napravimo, da bude što bolje, da iznesemo u publici. Tako da najviše me loži show, gledam da mi sve pesme i što više pesma da budu, nastaju da budu plesne i da spotovi budu isto koreografisani. I to mi je fokus, zaista. Super. Da sve budu u tom nekom okviru. To je strava i to realno nama najviše i fali. Mi nemamo toliko ženskih izvođača koje zapravo imaju taj ceo paket, da imaju i koreograf, da imaju i koreografski moment, da imaju čitav nastup. To radimo samo mi, Sky Music, realno. Tako da, sad si kod nas, dobrodošla u kuću. Hvala. Ti si zapravo, tvoj label jeste Basivity. Jeste, tako je. Koliko si dugo tamo? Pa, prvu pesmu za njih sam izdala pre godinu i 2-3 mjeseca, čini mi se, i onda je to nekako stalo zbog korone, zbog svega, i što najgore stojim, je naš koliko demo snimaka kao i pesama koje su spremne i kao sve treba da izlazi, ali ukočilo se uglavnom zbog korone organizacija spotova. Evo sad je pre 2 dana izašla pesma, ne znam kada će ovo izaći, jer sad je januar. Da. Tako da izašla je, ajde kažem, prva sljedeća pesma u celoj toj seriji i izlazit će i ima puno spremne muzike i demo snimaka i ja sam onako baš odlučna da to sada ide redovno. Super. Super, tako i treba. I krajnje vreme, Anđela. Ko ono, moja baka. Super. A sa kim najviše voliš tamo da sarađuješ zapravo? U Basivity? Da, mislim, ja znam da ti većinu stvari radiš sama, ali opet kontam da ti prije da imaš i taj neki timski moment. Pa pazi, meni je ono što mi strahovito falilo svih ovih godina, baš zato što radim sama, jesu saradnje. I baš sam se i radovala tome što će mi i Basivity doneti saradnje. I ono, prva osoba s kojom sam imala prilike da sarađujem i da radim, da provedem neko vreme u studiju od sobi. Široko. Što je meni ono kao bilo mind blowing, bukvalno stvarno iskustvo. Mislim, ja sam, on ne voli da ga ja hvalim, da ga bilo ko hvali, znam to. Ali meni je zaista bio onaj feeling kao što bi zamislila da odem, ne znam, u LA, da provedem neko vreme s nekim ozbiljnim producentom u studiju. E, tako mi je. Znaš, nije samo kao ti sediš i gledaš kako on radi i to je wow, već vratiš se kući i shvatiš da si toliko poneo od toga i da sad toliko toga možeš da primeniš. To je meni. Sa mnogim ljudima sam sedela u studiju, ali
nisam mogla da primenim. Da. A nekako rad s njim na toj jednoj pesmi, mislim, ja sam kao donala gotovo, onda on svašta što nešto popravio, dodao i uradio, mi je mnogo doprinulo za budući rad. Dobro, ti radiš znači, iz svoje matrice, radiš i mix i master, i snimaš se, i šta još radiš? Pošto radiš sve. Ne mogu da pričam šta ja radim, zato što je previše izbegao, čak i da se potpisam za sve. Ali si potpisana, dok si potpisana, ovo će izaći dok još uvek jesi potpisana iz ove druge stvari, posle nama ćemo ti naći neki pa, tim kome ćeš verovati. Ne, mislim, čak i ovo gde sam se potpisivala, neke stvari sam propustila, se ne potpišem za prethodno dva spoja. Jer prosto mi je glupo, kao, već su ljudi u fazonu, ajde kao, jel možeš još da držiš kameru? I to nije tako sad nastalo zato što sam ja želela, ok, imam ljubav prema celom vizualnom delu i zaista razumem se u to igrom slučaja i zbog nekih predmeta i tokom studija i zapravo najviše zbog mog interesovanja kasnije. Tako da sam za sada za svoje spotove radila i režiju i montažu i kolor i ne znam ono od kostima, organizacije, sve živo, što je divno, ali je pakleno u isto vreme i stvarno sam sada već ono kao ok, želim moj tim ljudi, ljudi da. S kojima ću ja da radim i pazi, u početku ja sam to tako radila jer je jezivo teško da ti nađeš ljude koji će te razumeti, koji će ispratiti tvoju neku estetiku priču. Da. U isto vreme ja tražim estetiku i priču, znaš, treba neka simbioza da se desi i to je stvarno pakleno, ali evo, tokom ovog procesa za poslednjih godinu dana, od svih tih nekih polu neuspešnih projekata, hoće, neće da se snima, sakupili su se neki mnogo divni ljudi. Zaista, ja sam toliko zahvalna na par ljudi koje sam upoznala u poslednjih, ajde da kažem, godinu dana. Dobro. S kojima ću definitivno sarađivati u budućnosti, nadam se što više projekata. I to je ono, skupljaš svoj tim, mali ali vredan i to se sporo dešava, ali kad ih nađeš ti čuvaš te ljude, znaš, zauvek, ono, za sve projekte. I to je nešto što vredi. Mislim, jeste teško, traje, sporo je, ali kad nađeš te ljude, to je neprocenjivo u ovom poslu, zaista. Da. Nadam se da ćeš ih naći još. Da ćeš prestati da radiš sve, barem da bude, može da bude tvoj final say u svemu, ali malo da ti odahneš. Za sada svakako sve što si izbacila je fantastično. Bukvalno ne razumem kako sve to uspevaš da uradiš. Ali dobro, šta bi ti rekla, u suštini stvarno, mislim, dobra je stvar, prođeš sve te stvari i ja sada mogu da stvarno stojim iza projekta, da kažem, vodim projekat i da znam tačno šta radim, jer da. Sam svaki proces propustila kroz svoje ruke mnogo puta. Da. Ranije sam imala samo osjećaj kako stvari treba da izgledaju, ali nisam znala s tehničke strane šta to zaista znači. Sad kad sam sve prošla toliko, sad nekako mogu da se opustim, da imam tih par svojih ljudi, a da opet ja nekako vodim taj projekat, ali da se ne bavim svim. I to iskustvo mi zapravo definitivno će da mi znači u vođenju svih budućih projekata. Kako ne? Uvek kažu, mislim, da je najbolje kada znaš što više stvari, što onda posle kada to prepustiš nekome, ne može niko da ti kaže, e to ne može. Jer onda se to kažeš, ne, ali može, ovako i ovako. I dobiješ zapravo to što jeste, možda će malo ljudi vjerati zbog toga, ali kao i dobro, šta je sledeće u planu? Pesma sledeća koja je već snimljena, spremna, evo ovih dana treba da odnemo do Basivitija da se govoramo za spot. Tako da, ja neću da pričam datum, znaš ono kažeš datum? Nemoj da pričaš datum, veruj mi, ne. Mislim, neću ni okvirno, ali moj plan je stvarno, to izlazi sad jako brzo, ajde. Ništa neću više od toga da govorim. U suštini meni u planu do kraja godine sigurno par pesama. Da. Jer ih ima, mislim, tu su spremne su ili su u nekoj finalnoj demo fazi ili su spremne. Tako da svašta je u planu, mislim, puno muzike. I sad ono, opet su sve te pesme koje sam ja radila, ja se stvarno nadam nekim pesmama koje će neko drugi da piše. Sad sam baš to htjela da pitam, jel bi si prepustila nekome? Apsolutno, baš bi me osvežilo da pevam nečiju tuđu pesmu, da samo je donesem kao interpretator, da. A ne kao sve od početka. Potpuno bi vjerojatno drugačiji pevački odnos imala prema tome. Manje bi je slušala, da. Bilo bi mi svežija, tako da, da, nadam se će biti i takve vrste saradnje. Da, super. A što se tiče nastupa, ko je tebi kao neki idol u tom smislu? Kakve želiš da imaš nastupe, pošto ti si, ne znam da li to publika zna, ti se baviš i plesom, većinu svog života trenirala si realno ceo život plesom. Pa, sve moguće je stilo. Ma da iskreno ti kažem, opet, pored svog tog treniranja, najviše sam definitivno vremena provela
kod mene u sobi, pošto je mama ostavila najveću sobu u stanu zbog plesa. I to je bila moja kao sala i tu sam najviše igrala i možda sam najviše razvila te neke freestyle. Mm-hmm. Ali da, imam sad divnu koreografkinju sa kojom ću da sarađujem i baš ono, bit će toga dosta. Pitala si me za show. Da napravimo tu neku paralelu između Anđele Despotović i toga i nečega ka čemu težiš, da, što se samog performansa tiče. Pa, Britney. Britney. Mislim, ono, stvarno sam odrasla na njoj, stvarno po meni ona najharizmatičniji izvođač koji je postojao. Mislim da se definitivno kod nje svede na tu harizmu i talent. Tako da, mogli bi ti kažem i ova i ona i mnogo ih je, ali ako treba da sve sažmem u jednu osobu. Onda je to Britney. Kako je zanimljivo, kako ja mislim da devojčice uvek negde teže kad tim izvođačima koji ih negde posjećaju na same sebe. Zato što ja sad stvarno razmišljam, meni je to bila Rihanna, ja sam kao meleskinja, ona je tamnije puti, da. Ti si plava, ne možeš biti sličnija Britney nego što jesi. Kako je to zanimljivo, mislim obe su svakako fenomenalni pa izvođači. Moguće da sam se poklopila sa tom energijom najviše ono, kao malo dok sam odrastala, ali ne znam, mislim i Beyoncé je sjajan sam izvođač i mislim ima ih toliko, pogotovo sad ovih nekih novih. Znaš, da, svašta, ali taj nivo showa, ta kompleksnost koreografija, da to nije samo jedan levo, dva desno kao pevač sam, nego stvarno da si na toj bini i plesač i zaista da ostaviš dušu i u sali i na bini. Da, da. Dobro, Anđela, hvala ti puno što si bila moj gost. Nadam se da ćemo uskoro da gledamo tvoj nastup na nekom Meku ili Music Weeku. Da. Hvala ti puno. Ajde, vidimo se od ovih dana. Idemo na kafu.